Pozdrav svima, Nenadem ovde. Kao što možete primetiti, već ubacujem 4 klipa na kanalu, tako da uskoro vas očekuju ta 4 klipa. To jest, verovatno dok ja ovo uploadujem, verovatno će biti ta 4 klipa. Nebitno. A danas hoću da vam pokažem malo, pošto su me dosta njih pitali vezano za ovaj program, a ja sam tu već dugo, dugo, moja tugo. Ne znam šta mi je. Nebitno. Ovo je jedan vid zarade putem ankete, dakle oni vam, verovatno ste čuli za to, oni vam pošalju anketu putem maila, vi otvorite taj mail, u mailu se nalazi link, kliknete na link i onda vas on odvede na anketu. Ankete su tipa, ne znam dajem primer, koju televiziju najviše volite da gledate i sad imate ponuđene odgovore, ne znam, Pink, Prva, RTS i tako dalje. I sad vi samo štiklirate šta volite da gledate, pa onda sledeće pitanje, ne znam. Koja emisija na toj televiziji vam se najviše sviđa? Pa ne znam, imate sad tu ponuđene odgovore, pa štiklirate. Znači, u tom fazonu su vam ankete. Meni su, na primjer, stizale ankete, ne znam, za čokolade i... Tipa, koja čokolada vam je omiljena? Pa ne znam, piše Milka, ne znam... ne znam ja, ponude vam, pa vi samo štiklirate. Znači, u tom fazonu. Znači, radite te reklame, kako kažem. Radite, dakle, ankete i oni vas plaćaju kada odradite te ankete. S tim što, ovdje ne dobijate novac. Ovdje dobijate bodove, a bodove menjate za nešto što vi želite. Sad ću vam objasniti o čemu se radi. Dakle, prvo ću vam pokazati o čemu se ovdje radi. Prvo, da bi se registrovali ovdje, moram da vam pošaljem pozivnicu. Dakle, dole u opisu... Mislim da samo tako možete da se registrujete. Dolu u opisu ovog videa ostavit ću vam link gdje kliknete i vi ćete mi onda ostaviti vaš email i ja ću vam na taj email poslati pozivnicu i vi se onda registrujete. Ok, to je što se tiče registracije. E sada, ovdje imate stanje na mom računu, znači tu se nalaze ti poeni. Znači ja trenutno imam 125 poena, ali imao sam mnogo više nego sam ih zamenio. Ovdje otprilike vidite, ovo mi je statistika otprilike zašto ste dobili. Znači kada se registrujete vi dobijete već 20 poena, kada ažurirate profil vi dobijete još 5 poena. E onda kad odradite, sve zavisi, znači koje ankete u pitanju, koliko trajete anketa, dobijete poene. Znači ne znam, vaše mišljenje o ekonomskoj krizi, na primjer, za tu anketu sam ja dobio 5 poena, vjerovatno je trajala 2 minuta. Ne znam, pa za ovu anketu sam dobio 10 minuta, za 10 ovih poena, za ovu 15 poena, za ovu 25 poena i tako dalje. Za ovu vidite 70 poena sam dobio. E sada, kada preporučite nekog člana, znači kada se taj član registruje i kada odradi prvu anketu, vi dobijete 10 poena za svakog člana koga ste preporučili. To je prva stvar koju želim kažem. Druga stvar... Evo vidite, ankete, istraživanje, ne. Evo vidite, ovdje sam ja zamenio već poene za Men's Health. Znači, tu sam već zaradio 125 poene i zamenio sam. Dakle, zarađujete te poene. Ajde sad da vam pokažem kako zamenjujete poene. Znači, ne možete da podignete novac, to vam odmah kažem. Ali, te poene možete zameniti na primjer. Evo recimo, za voucher... U Delfi knjižari ili Laguna knjižari, znači u vrednosti od 1000 dinara je voucher. Znači ovo je za Srbiju. Za svaku zemlju je drugačije sad. Recimo za Hrvatsku, za Bosnu, za ne znam šta. Ovdje neće da bude, ne znam, Delfi i Laguna, nego će biti možda, mislim ne možda, nego bit će nešto drugo. Znači ovo važi za Srbiju, sad ja kažem za Srbiju, ali bez obzira... Kada se registrujete, vama će, vi kad popunjavate vaš profil, vi stavite da ste, ne znam, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Makedonije, odakle ste već, i vama će se za tu državu pokazati šta vam oni nude. Znači, kako možda zamenite poene. Ovo je ovo, dok sam stao. Dakle, za Srbiju, znači, možete zameniti, dakle, 1000, dobijete taj voucher u vrednosti od 1000 dinara za Delfi Laguna knjižare. Možete zameniti tako što ćete donirati 1000 dinara za ove B92 organizuje, ono, bitka za bebe. Možete, ne znam, zameniti, znači, za nacionalnu geografiju
ovaj časopis, znači pet broja, znači 5 meseci će vam stizati besplatno na kućnu adresu, bez, znači ništa ne plaćate, ni poštarinu, ništa, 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 znači svakog meseca vama stiže nacionalna geografija u narednih 5 meseci, odnosno 5 brojeva. Znači isti slučaj i za Ela časopis, 6 broja, znači 6 meseci vam stiže, mislim da je jedan put mesečno izlazi ovaj broj, da, jedan put mesečno, znači 6 meseci će vam stizati besplatno, bez poštarine, bez ičega, znači poštar vam donosi i to je to. Onda za Men's Health, na primjer, isto 6 brojeva, znači pola godine vam stiže. Moj stan, 11 brojeva, znači 11 meseci vam stiže besplatno. Za ovaj Sensa, nikad čuo za ove novine, Cosmopolitan i tako dalje. Znači, to vam je to. Pošto sam se ja već preplaćivao ovde, već sam menio bodove, znači to funkcioniše provereno. S tim što? Znači, evo vidite koliko košta vrednost toga. Kada bi, na primjer, kupili, ali oni vam to daju za džabe, mislim, menjate poene za to. Znači, ja sam ovo već sve kupovao, znači, ovo je skroz provereno i stvarno vam stiže, znači, ja sam se već preplaćivao na ovaj časopis Men's Health i stvarno je stizao, inače, mnogo pre ove ankete sam čitao taj časopis, odnosno, to je magazin i časopis, tako da, stvarno stiže, znači, bilo koji od ovih, stiže, s tim što, sad ću vam pokazati kako da unovčite, znači, dovoljno je samo da kliknete unovči sada. Zamenite bodove, da li je dole navedena email adresa tačna, znači proverite samo da li ste tačni, podaci su tačni. Podaci tačni, ok, kliknemo podaci tačni. Vaša porudžbina je uspešno primljena, vaša pretplata na izabrani časopis je poslata izdavaču i prvo izdanje ćete dobiti na kućnu adresu po izlasku narednog broja. Spisak vaših porudžbina se nalazi na Staninovom računu, ok. Znači, evo. Evo, znači, evo, naručio sam, znači, naručio sam i sad imam novo bode. Evo i ovde možda vidite. Evo i ovde, znači, to je bilo 20.7.2013, još prošle godine, znači, sam naručio. To je pre 2 godine je to bilo. Sad je 2015, da. To je to. Znači, i sada će meni početi da stiže ovaj, svakog meseca ovaj časopis. E sada, pošto oni određeni mesecima šalju te... izdavačima šalju te prijave, kako se to već zove. Znači, neće vam stići odmah od sledećeg meseca, nego od onog tamo tek meseca vam kreće stiže taj. Pa u narednih, sad u mom slučaju, 6 meseci mi stiže. To. Znači, tako možete zaraditi, odnosno zameniti te bodove na ovom sajtu. Znači, sakupljate bodove i onda ih menjate za nešto što želite. E sad, ankete vam stižu u proseku, sad ne mogu ni da vam kažem prosto, nekad znaju da stignu i 4-5 mesečno, nekad znaju da stignu 2 mesečno, znači kako kad, prosto sve zavisi od ovog profila koji popunite ovde. Znači kakav im čovek, kakav im taj neki treba, oni vam šalju anketu, sve zavisi, znači u principu nije ono sad da vas maraju, da imate svaki dan po ne znam koliko anketa, pa vi svaki dan morate da, znači ne, stignu vam po nekoliko anketa mesečno i onda vremenom skupite poene i to je to. Znači nema ono, ne smaraju, ajde da kažem, s anketama. Također nisam siguran, ali mislim da imate ovde foru i da vas pozovu, ne znam sad da li to beše zovu, da vas pozovu kao na broj i onda vas usmeno ispitaju tu anketu. Pa imate negde da štiklirate to, ali ne znam tačno da li je to za ovo ili za neku drugu, nije ni bitno. Kada ovde se nalazi ono pitanja, ako vam nešto nije jasno, pozoviti prijatelja. Znači ovde šaljete pozornicu, ovde vaš mail, unesete mail adresu vašeg prijatelja koga hoćete pozovete, ovde neku ličnu kartu i njemu tu stigne pozivnica na mail i onda vi se učlanite, i onda je on učlanjen preko vas i onda kada on bude uradio prvu anketu, vi ćete dobiti 10 poena. To je to. Ako imate nekih pitanja, ostavite u komentarima, u opisu videa ću vam ostaviti, dakle, moju email adresu na koju možete mi pošaljete vaš email adres, vaš mail, odnosno ostavit ću vam kontakt formu, ovaj, i onda vi, preko koja ćete mi poslati vaš mail i ja ću vam onda poslati pozivnicu i vi se onda registrujete, ako želite, naravno. To je to, mislim da sam sve rekao. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!